a na glavnom gradskom trgu u Novom Sadu je Petar Alimpijević. Petre, i tu se ljudi okupljaju da odaju počast žrtvama. Kakve su poruke? Jakove, komemorativna, tužna i tiha atmosfera ovde na Trgu Slobode u Novom Sadu kod spomenika Svetozara Miletića. Ono što mogu da vidim na licima ljudi, to je i neverica i tuga, ali i bes. Razgovarao sam sa nekim od prisutnih građana, oni mi prosto ističu da je ovo tragedija koju Novi Sad suštinski ne pamti. Ističu mi da su besni, da prosto traže odgovornost, pitaju se kako je do ovoga došlo. Dakle, na spomeniku, na postamentu pale ljudi sveće, postavljaju cveće, ali tamo su zalepljene i određene poruke, između ostalog tamo piše ko je kriv i ostavke, prosto ponovit ću, dakle, ljudi traže odgovornost za ono što se danas desilo u Novom Sadu. Okupljeno je ovde, već mogu da procenim, više stotina ljudi, sasvim izvesno, sve generacije, mlađi i stariji. Povremeno mogu da čujem neku vrstu dobacivanja, ljudi otvoreno na glas traže odgovornost. Jedan od njih, citiraću ga, rekao je: nema od stajanja ništa, treba da delujemo. Dakle, ono što hoću sada da vam prenesem atmosferu šta se zapravo ovde dešava, dakle i tuga i tišina, ali očigledno je da postoji i bes. Prisutni su i pripadnici novosadske opozicije i sa njima sam uspeo da porazgovaram. Oni su mi rekli da su ipak odlučili da danas neće izlaziti sa bilo kakvim zahtevima, sa bilo kakvim protestom, već će to izvesno uraditi u narednim danima. Reći ću na kraju i to da nam se u 20 časova obratio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je tražio od višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu da reaguje po ovom pitanju i zahtevao je i političku i krivičnu odgovornost za sve koji su uticali na to da se desi danas u Novom Sadu šta se već desilo. Petar Alimpijević javio se iz Novog Sada.